imamo veoma zanimljivu temu za kraj emisije. Vest da je španska glumica i voditeljka Ana Obregón postala majka u 69. godini, obišla je svet. Međutim, ne zbog činjenice da se ona odlučila na ovo majčinstvo, objasnit ćemo kako na praktično izmaku svoje 7. decenije, uz pomoć surogat majke, već zbog priznanja da beba koja je stigla u stvari nije njena kćerka, već je to njena unuka. Ovo dete je začeto uz pomoć DNK njenog pokojnog sina. E sada, ovaj postupak je zaista uzburkao javnost, pokrenuo je oštru debatu ne samo među običnim svetom, već i među stručnjacima i doveo i nas do toga da se zapitamo gde je granica, ko kontroliše surogat majčinstvo, kakva je uloga i odgovornost lekara koji učestvuju u takvom jednom procesu. Ovo su pitanja za moje gošće. Ovde pored mene u studiju je psihijatrica Nevena Čalovska-Hercog, a putem online veze je sa nama ginekološkinja i bivša direktor ginekološko-akušerske klinike Narodni front, Snežana Rakić. Dobro veče obema. Dobro veče i vama, gospođo Rakić. Hvala što nam se uključujete u emisiju. E sad, doktorka, hajde ovako medicinski da vas pitam. Koja je bila vaša prva reakcija kada ste čuli da je žena u 68. godini života dobila putem surogata dete koje je u stvari njena unuka? Da vam kažem, ono jeste to je da se odmah na neki način nameću etičke norme kada je takva stvar u pitanju. I ovo je nešto što je, da kažemo, neko finale dešavanja tehnologije u pitanju. Mi smo imali, ja sam o tome i ranije pričala, trudnice koje su od 45 pa do 55 godina. Tako da je to pravilno određeno vreme pre počinjanja trudnoće i samo 14% tih žena je izlazilo iz tih trudnoća bez komplikacija. A ovo je, kažemo, jedan neki način potpuno nekontrolisana stvar. Šta nam to govori? I danas smo pričali o tome, znači, kada se dođe odluka i na koje način i ko može dete, kada je u pitanju i ova donacija, znači, reproduktivnog materijala, ono što mora crta, koje su to godine do kada je moguće ovakve stvari raditi, ne samo kada ima iznosi kada radi surogat materijstvu i čiji reproduktivni materijal može da se koristi. O tome odlučuju stručnjaci, a o tome ne mogu da odlučuju pacijenti pojedinačno. Znači, onda dolazimo u ovakve situacije. Mogućnosti su neverovatne, ali ono što je, moraju da se uvedu zakonske regule kada su ove oblasti u pitanju. Da, hajde da postavimo sada ovo pitanje, ali iz druge tačke gledišta. Dakle, kada vi vidite ovakvu jednu priču, koja je potpuno neverovatno izgovoriti sve ovo, ili tako, organizovati surogat majčinstvo, dobiti dete koje na kraju je plod biološkog materijala vašeg pokojnog sina i onda priznati da je to unuka koju ste vi u stvari usvojili i odgajaćete, a još joj date ime po sebi. Dakle, potpuno je neverovatna priča. Na svakom nivou je čudna. Je prepašćujuće. A šta ste vi rekli kad ste pročitali sve ovo? Prvo sam se potrudila da razumem šta se dogodilo, zato što je toliko neobično. Ali sam razumela da je ovo žena, koliko se može videti iz ovih oskudnih informacija, koja je preživela porodičnu tragediju. Izgubila je svog jedinog sina koji se borio sa malignom bolešću. Potom je, vidim, izgubila i roditelje vrlo brzo, kratko. A negde se provukla i vest da je njen sin želeo da ima dete. I da je onda negde ona u saglasnosti sa biološkim ocem svog sina, svojim bivšim suprugom, uz njegovu pomoć, on je neki vrlo imućan čovek, uspela da, ali u Sjedinjenim Američkim državama, organizuje da se rodi dete pomoću surogat materinstva. I samo da budemo jasni, dakle, ona je organizovala da se rodi njeno unuče? Praktično da. Uz pomoć praktično deke, biološkog deke tog
dete tako je se rodilo. Jeste, u saglasnost. Da. E, dobro, i sada da vratimo lopticu kod doktorke Rakić. Mislim, ovo je zaista priča u kojoj je teško i postavljati pitanja. Koliko doktorka postoji uopšte lekara koji bi se upustili u ovako nešto? Dakle, je li ovde bilo na lekaru da kaže... Pa ne ide to tako. Ne možete da organizujete rađanje svog biološkog unučeta. Ili nije, ili je ovo nešto što je normalno. Jeste. Znate kako, sve te reproduktivne tehnologije koje su na neki način razišle odluke doktora. Znači, na lekaru je koji to radi da kaže ali ni on to sam ne može da kaže ukoliko ne postoji neka regulativa koja ga na to koja mu pomaže u svemu tome. Znate, uopšte je cela ta reproduktivna tehnologija ide malo ispred zakona i radi po principu da sve što je, što nije zakonito, takvu situaciju. To je ono što jeste, što jeste problem. I da kažem, u nas, mislim, je u svetu tako, uopšte ta cela priča oko surogat materinstva, donacije, biološkog materijala apsolutno nije ostala nedorečena kada su zakonodavci u pitanju. Znate, pacijent može da želi što može da se poštuju neke etičke norme, neke zdravstvene norme, neke ljudske norme. Da, evo, mene je ovaj neuropsihijatar slučaj bizar kad pogledate medicinski znak. Ne, da kako god kakva god tragedija da se desi i šta god da se desi, znači to treba zaista onako osmisliti i to ne može biti zdrava odluka iza toga, to hoću da kažem. I šta vi kažete ovde? Bez obzira na mogućnosti, znači bez obzira na mogućnosti koje medicina daje. Da, pa dobro, bez obzira na mogućnosti, dete koje je rođeno odrasta u naručju svoje bake koja izgleda fantastično, ali to ne pokriva činjenicu da ona ima 68 godina. Možete izgledati fenomenalno i možete izgledati fantastično, ali vi isto imate ograničeni trajanje. Pa ne, pa to sam upravo rekla. Dakle, to... Apsolutno, šta biva s tim detetom posle? Znači, ono će se sigurno naučiti. Mi možemo, znate, izgledati fenomenalno u tim minama, ali detetu su potrebni zdravi roditelji i to je nešto što ja stalno pričam i ponavljam. Znači, granica rađenja je 20 do 30 najbolja, bez obzira šta god da vas zadesi. Ja sam isto imala pacijentkinju koja je izgubila dete, trudnica, 57. i 8. godini života. Znači, apsolutno je to, kažem, dete odrasla posle, njemu će biti dobro prvih 10-15 godina, ali šta će biti posle? Da, e sad... To je ono odrebitno. Roditelji ne razmišljaju. Da, vratit ćemo se na moment u studiju, gospođo Rakić, da vas pitam. Dakle, mnogo je članaka, posebno u Španiji, na ovu temu i sada Ana Bregon kaže ja sam praktično poštovala želje svog sina koji je ostavio, jeli, zamrznut svoj biološki materijal, a onda i kontraargumente koji kažu pa ne može niko da tumači koje su to želje bile i da li su oni sigurni da bi sin zaista imao želju da njegovo dete odrasta rođeno nakon kontekstu. Njegove smrti odrasta da, u takvom ambijentu. E sad, hajde da popričamo o tom kontekstu. U kakvom zaista kontekstu odrasta to dete? Je li ono ima mamu? Kontekst je veoma atipičan. Ali znate, mnogo dece na svetu odrasta bez roditelja. U najrazličitijim oblicima hraniteljstva, usvojenih porodica, alternativne brige, institucionalne brige itd. Ali to se postoje pitanje da li treba da stvaramo decu koja su osuđena da odrastaju u takvim oblicima koji mi znamo da su inferiorni u odnosu na biološku i zdravu porodicu i zdrave roditelje, kao što je rekla profesorka Rakić. Ono što je na neki način isto tako jedan mali detalj koji ovde pravi jednu rezonancu, ovako jedno, kada pročitate da je dete ponelo ime po baki. Znate. Ili mami. Da. Postoje naravno naše zajednice u kojima se tradicionalno daju imena po roditeljima, dedi, baki, značajnim ljudima iz porodice.
ali dati ime po nekome ko je tu prisutan i ko je nekako pravi porodični program za to dete od koga negde se nesvesno očekuje da ponovi, znači, priču toga čije ime nosi, i to nisu zdravi obrasci. A kada, evo, vi ste malo pre rekli, ona je preživala izuzetan emotivni gubitak i gubitak sina je verovatno najveća tragedija koju majka može da... Sina, mislim, deteta. Ne govorimo o sinu kao detetu muškog roda, nego gubitak deteta. Izgubila je roditelje, međutim, je li to opravdanje? Da li će ona rođenjem ovog malog deteta dobiti ono što je izgubila? Ili da li će to malo dete biti sada stavljeno pred zadatak da nadoknadi taj gubitak za koji ni na koji način nije mogla da bude ni svesna? Dakle, da li je taj razlog za rađanje tog deteta u startu ono što ne bi trebalo da bude razlog rađanja deteta? To je rizik. Deteta? Mi tu govorimo o porodičnom scenariju koji je rizičan za ovo dete. Jer je ono viđeno u teoriji porodičnih odnosa, ovo se zove zamensko dete. Mi poznajemo u istoriji puno ljudi koji su tako rođeni i nadrasli su čak očekivanja koje su porodice imale. Ali je to disfunkcionalna u stvari poruka koja se šalje detetu koje odrasta. Znači, na neki način se diskredituje ono što ono zaista jeste i što bi bili njegovi izbori i nameće se porodični skript. Pogledajte porodicu Kennedy, na primer. Oni su nekako predeterminisani da se bave određenim zanimanjima i tako dalje. Znači, nema slobodnog izbora mnogo. Da. E sad, doktorka, ovo u Evropi ili barem u većem delu evropskih zemalja ne bi ni na koji način moglo da se desi. U Španiji nije moglo da se desi. Ana Obregon je morala da ode u Ameriku da bi ceo ovaj svoj poduhvat izvela. Šta od propisa nedostaje u Americi, pa je ovako nešto bilo moguće izvesti? Veliki ograničavajući faktor za ovakvu vrstu intervencije u velikoj većini evropskih zemalja je uticaj katoličke crkve. I tamo gde je uticaj crkve, onda i uspostavljanje smo biološkog materijala ili doniranja embriona ili ovakvih, da kažemo, ovakvih procedura. Tako da ljudi onda obično odlaze i odlazu u zemlje stvari moguće u nekim zemljama. Neke zemlje dozvoljavaju surogat materinstvo. Vi znate da i kod nas neke zemlje ne dozvoljavaju. Recimo, centar za surogat materinstvo u Evropi je nekada bila Ukrajina, sada se taj centar definiše. Tako da uticaj, znači, crkve predominantno institucija u Evropi, pješke kulture, predodređuje da se ovakve procedure ne mogu raditi i one su u Evropi mnogo bolje zakonski uređene nego u Sjedinjenim američkim državama. Zato što tamo nemate takvih vrste ograničenja. A profesionalizacije u pitanju, onda imate, znači, da kažemo, da sve što nije zabranjeno je dozvoljeno i onda dolazite u ovakve situacije, naravno. Da, sve što nije zabranjeno je dozvoljeno i sve što može da se plati je dozvoljeno. Sve što može, ja nekada, i mi sami, ja ne volim to da kažem, da po sistemu cash and carry i to je to. Znači, to su stvari koje medicina mora da prevaziđe na pametan način. Da, evo, opet ćemo sada malo da nastavimo ovaj, doktorka, razgovor ovde u studiju. I evo, zaista reče doktorka cash and carry, samo što ovde pričamo o bebi. Ali sutra kada ta beba poraste i kada joj kažu njeni biološki baka i deka, jel se to tako zove? Da. Praktično, da šta su uradili emotivno, šta ih je dovelo do takve odluke, da prosto su hteli da nastave tu ljubav, jeli, kako je ona to objasnila. Ona kaže, njoj je rođenje ovog deteta spasilo život na neki način. Šta onda? Znate, ali deca nisu antidepresivi i ne smeju da budu lekovi roditeljima. To je jedna stvar. Drugo,
ova devojčica će verovatno odrastati u vrlo specifičnim uslovima i ona će biti negde verovatno obaveštena. Ona će rasti sa tim saznanjem i ne verujem da će to predstavljati za nju traumu. Hoće li biti obeležena? Ako je već kao beba na naslovnim stranama, da li će njen život onda biti praćen na specifičan način? Verovatno. Mi znamo šta znači ta medijska, kako prolaze deca koja su stavljena u medijsku žižu suviše rano. Ali negde kada se odrasta sa tim saznanjem i prilagođava i doživljava se kao deo identiteta, onda neće biti u konfliktu sa sobom. Možda će imati probleme sa spoljašnjom sredinom, sa stereotipima, sa generacijom, sa svojim vršnjacima, ali sa samom sobom ne bi trebalo ako je informisana na vreme. I podržana. Ako dobije kvalitetnu negu, negde podršku njenim interesima, negde ako dobije roditeljstvo od bilo koga na jedan responsivan, dostupan, podsticajan način, onda ima šanse da to bude jednog dana stabilna i socijalno sposobna i sretna osoba. Da, mislim da smo predstavili jednu priču u kojoj će svako zaista steći neki svoj zaključak. Neko će možda i razumeti Anu Obregon, neko će ostati zbunjen, kao što evo rekla bih da smo mi ostali zbunjeni kada smo ovo pročitali. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Hvala najlepše. Doktorka, hvala i vama što ste našli vremena, što ste nam se uključili u emisiju. Hvala lepo. Da, sa ovim završavamo. Sutra se naravno družimo sa novim temama i gostima od 17:30. Vi svakako ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje.